Poštovani gledalci, dobroveče. O najaktuelnijim temama u Srbiji u ovom trenutku u večerašnjoj emisiji govori Aleksandar Šapić, potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobroveče i dobrodošli u večerašnjoj emisiji. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Rekao hod, u najaktuelnijim temama ćemo da razgovaramo. A što je aktuelnije nego situacija na Kosovu i Metohiji? Evo, Priština je zabranila upotrebu srpskih registarskih tablica na Kosmetu. Građani protestuju. Koliko je teška situacija? Pa teška je. Teška je zato što su izloženi dole naši ljudi provokacijama sve vreme. Vidjeli ste ono što vidio sam iz medija kao i vi, jer nisam dole bio zaista prisutan. Na kraju krajeva činjenica da je sazivan Savet za nacionalnu bezbednost i da se predsjednik vanredno obraćao pokazuje koliko je ozbiljna situacija, ali opet s druge strane koliko smo i sami svesni da moramo da povedemo i mi računa, jer svaka iskra može dole da donese problem i ja se zaista ovom prilikom zahvaljujem i divim ljudima, našim ljudima dole koji su u stanju da izdrže raznorazne vrste provokacije i pritisaka. Videli ste da je odbijen, da je predsjednik i Savez za nacionalnu bezbednost odbio predlog u kojem onaj koji napravi problem treba da bude proglašen onim koji će da ga reši, tako da koliko sam video, a verujem da se ništa međuvremenu nije promenilo dok sam bio na ovom putu, to je da je naš stav ostao da se apsolutno povuku sve naoružene jedinice sa pozicija koje se nalaze i da tek onda možemo da razgovaramo o nečemu i da ulazimo u neki dijalog i da ta priča o tome da mi sada preko kolena prelamamo nešto samo zato što je neko odlučio da upotrebi silu, pa sila nikome sreću nije donela i sila uvek ima dve, to jest batina uvek ima dva kraja. Ja se zaista nadam da će se dozvati pameti svi dole i da nećemo doći u situaciju, ne daj Bože, da dođe do nekih konflikata. Pomenuli ste sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost. Možemo li u kratkim crtama da kažemo koje su sve odluke donete? Predsednik je odbio... Pa ja nisam član Saveta za nacionalnu bezbednost, znam one odluke koje ste videli vi na televiziji, a to je da je odbijen predlog zemalja Kvinte na način na koji su oni predložili da se donese to kompromisno rešenje i da tu vrstu pritisaka i rešavanje situacije gde neko napravi problem, onda trebamo zajedno da ga rešimo. Ne onaj koji ga je napravio, taj neka ga i reši u skladu sa dogovorima koje ranije postoje. Vi imate taj briselski sporazum koji sad već postaje jedna, ajde ne iskoristim neku težu reč, ali već ga izruguju na sve moguće načine. Iz njega se izlače delovi koji odgovaraju tim dole kosovskim ili već prištinskim organima, lokalnim i, kako da vam kažem, on apsolutno gubi smisao. Primetili ste posljednja dva, tri puta briselski pregovori, apsolutno nisu imali nikakvog smisla, vrtimo se u krug. Albin Kurti pokazuje zaista jedne, da je sprema da nastavi politiku ekstremizma po kojoj je bio poznat još pre 20-30 godina, kada je hapšen u 90. godina tada u srpskim zatvorima je boravio i ja se nekako nadam da će ipak taj strani faktor i ljudi koji su... Koji daju podršku? Pa ne koji daju podršku, nego koji su dužni da dole čuvaju mir i da čuvaju neke dogovore, jer briselski pregovori na kraju krajeva se zovu briselski jer se održavaju pod pokroviteljskom Evropske unije u Briselu, a ne da se održavaju ovde u Srbiji da nema posrednika, onda oni ne bi ni snosili nikakvu odgovornost, ali oni očigledno smatraju da postoji jedna strana koja treba sve da dobije i druga strana koja treba za sve da bude kriva. I ako primećujete, mi imamo tu zajednicu srpskih opština koja je, evo koliko od potpisivanja, koliko je prošlo, 2013. imamo potpisano, ako se ne varam, ulazimo u osmu godinu gde ništa od toga nije primenjeno, a gde se konstantno traži od Srba da sprovode one stvari koje smo mi dogovorili. I pravo da vam kažem, nisam neki pretravni optimista, ali se opet nadam da će se svi dozvati u pamet, jer mislim da Srbija više neće biti zemlja koja će po svaku cenu dozvoljavati da se na nju prebacuje krivica bez obzira za objektivne okolnosti i za realnu sliku na terenu. Šta je sa glavnim posrednikom Evropske unije za dijalog Beograd i Priština Miroslavom Lajčakom? Pa ne znam. Ja sam naglašavao ovih dana. Pa ne znam šta je. On je kao stalno tu negde, ali ja ne vidim neke rezultate toga. Ja verujem da on ima možda dobru nameru čovek, možda, ali kako mi se vrtimo u krug. Evo, vi mi recite šta se desilo, ja mislim, poslednje dve i po godine od uvođenja onih taksi, prošlo već dve godine. Pa nismo se pomerili santimetar jedan. A tenzija konstantno raste. Vrhunac je sad, znači, dokle smo došli da uleću sa dugim cevima i sa teškim
teškim naoružanjem, tako kako oni imaju, i da prete dole našem narodu koji živi. Šta, hoćemo da krenemo opet u progon, šta? Mislim, kako vam kažemo, će podno srpski narod da beži kod 2004. Će krenuti da nam pale manastire, crkve. Jel to? Ako misle da ćemo mi da sedimo ovde skrštenih ruku, bojim se da su se prevarili. Normalno, to ne znači da treba ishitreno da reagujemo, jer smo često puta znali da platimo cenu ishitrenih reakcija i mislim da je to razlika između ove vlasti i svih prethodnih. Ne kažem da su prethodne vlasti nekada, pričam i od 90. godina, neispravno reagovale. I ne kažem da nisu bili u pravu, ali nekada morate prosto da progutate knedlu, da sačekate zato što vas neko provocira, da bi mogao u stvari da se naslone tu vašu reakciju na akciju, a ne na suštinu i na uzroku problema. Tako da mislim da je dobro što smo upozorili, ali isto tako mislim da za sve postoji neka granica. Šta nam valja činiti? Pa ne znam, ja kada bi znao, onda bi bio prorok. Strpljenja, treba se pozivati. Sedeo bi na Olimpu i vladao svetom. Znači, ovo je situacija, kosovski problem i kosovski čuvar ne može da raspetlja niko iz 10 godina. Tako da, ukoliko neko misli da se problem rešava udarcem prstima, ne. Ali valja nam činiti, pokušati na sve načine da relaksiramo situaciju. Ona se relaksira razgovorom, ne relaksira se dugim cevima. Ukoliko želite da postignemo neki dogovor, onda morate da zadovoljite jednu i drugu stranu, a ne dogovor je tako što ćemo mi da vam isporučimo naše zahteve, a i ono što smo se dogovorili da uradimo, mi nećemo da uradimo. Zašto? Zato što nam se više ne radi. Prosto tako ne možemo da dođemo nikada do bilo koje vrste rešenja. I ako je neko pokazao, barem se tako meni čini, trudim se da budem objektivan koliko je moguće, iako je teško biti objektivan kad ste pripadnik jedne strane u tom razgovoru, deo srpskog naroda, ali se trudim da budem objektivni. Čini mi se da se i naša delegacija na čelu sa predsjednikom trudi da bude objektivna i da postavimo stvari onako kakve jesu i da mi budemo spremni da izađemo u susret i da mi budemo nezadovoljni nekim stvarima, ali isto tako mora i druga strana da pokaže spremnost da se ovde konačno relaksira situacija i da pokušamo da nađemo modul u kojem ćemo zajednički da živimo i u kojem neće biti niko potpuno ni presrećan, niti potpuno nezadovoljene sada. Vi imate ovdje tu jednu formu gde oni insistiraju na tom priznavanju nezavisnosti. Ja mislim da ne postoji ta vlast koja će i koja je danas i koja će sutra biti u Srbiji, koja će tek tako jednostrano priznati nezavisnost Kosova. I tu je taj Gordijev čvor koji niko ne može da raspetlja. Teška situacija i turbulentna je nedavno bila na Cetinju u Crnoj Gori. Znamo sve kako je prošlo, vezano kada je bitno bilo ustoličenje mitropolita Crnogorsko-Primorskog. Kako vidite dalje da će se odvijati situacija u Crnoj Gori? Pa, je li položila vlada ispit sada? Ne znam baš, zato što način, dobro je što je on ustoličen. A način na koji je ustoličen, gde je njih 200-300 ljudi zablokiralo i sprečilo da na ustoličenju na jednom svetovnom i prazničnom činu i danu, gde treba da prisustvuju naši građani, pošto je on ustoličen da bude mitropolit crnogorsko-primorskih građana, a ne helikoptera ili specijalaca. I od uvek su tome prisustvovali građani, to je bio jedan prelep čin, ovoga puta on nije mogao da se desi jer je bilo na ivici incidenta, je bilo na ivici građanskog rata i sreća što srpski narod dole je reagovao mudro i što nije odreagovao na provokaciju koja je išla od dela crnogorskog rukovodstva, pre svega misli na predsjednika Đukanovića. Vlada Crne Gore na kraju uspela to da ipak obezbedi, ali, kako vam kažem, došli smo u situaciju da nema drugog rešenja nego da neko ide helikopterom u pratnji specijalnih jedinica. Ja zbog toga nisam ni malo srećan, iako na kraju ipak moramo priznati da je dobro što se taj čin desio. Ja mislim da ova vlada Crne Gore nije odgovorila u potpunosti. Ne ovom, nego uopšte izazovima koje od momenta kada je formirana, ja sam to otvoreno rekao. Ja mogu da verujem da gospodin Krivokapić ima najbolju nameru, ali on je čovjek koji nije pokazao da se baš najbolje snašao na mesto premijera i da jednostavno očekivanja koje se imalo od te vlade posle 30 godina promene vlasti Demokratske partije socijalista, imam nekako utisak da su očekivanja bila daleko veća i da je odgovornost na njima bila daleko veća. Drugo, niko nije očekivao u najmanju ruku da će se nastaviti jedna, pa ne mogu da kažem da je baš antisrpska politika u toj meri koju je vodio DPS, ali, kako vam kažem, možete vi da zovete na crnogorski i srpski narod dva različita naroda, dve različite nacije jesmo. Da li smo dva različita naroda, nisam siguran, ali nema veze. Ali ne može niko da dovede u pitanje to da li smo mi
najbliži jedni drugima? Da li ne postoji neko ko bližeg ili daljeg člana porodice nema da nismo povezani? Da li smo kroz istoriju se uvek držali zajedno? Da li ukoliko jedni drugima ne budemo bili podrška, neće nam niko treći sigurno pomoći? Sad, u takvim okolnostima, da vi ne presečete s antisrpskom politikom koja je dole postavljena poslednjih nekoliko godina, to ja mislim da niko nije očekivao od te nove vlade. Znači, ne treba vi da vodite prosrpsku politiku, vi treba pokažete poštovanje prema onom delu naroda dole koji se deklariše, to jest izjašnjava kao srpski narod i koji želi da ima samo onakve uslove i da živi u uslovima u kojima žive sve druge manjine u zemljama u regionu, jer vi, srpski narod, dole ima ga daleko više nego, recimo, Albanaca u Makedoniji. No, 29%, koliko trećine, volite? Pa to je po poslednjem popisu, a to ćemo da vidimo po sledećem popisu koliko će da bude dole popisano ljudi koji se izjašnjavaju kao Srbi. Nijednog trenutka ne umanjuje ni državnost Crne Gore, oni imaju svoju državu koju su proglasili, ali kako vi kažu, morate pokažete poštovanje prema svim narodima koji dole žive, pa i srpskom. A ja mislim da Crna Gora, bez obzira na sve, da ne može da vodi vladu Crne Gore i ne može da politika vlade Crne Gore bude antisrpska, ona može da bude crnogorska, ona nema nikakav problem i treba da se bore za svoju državu, ali to raditi kroz propagiranje antisrpstva, ja mislim da to ne može da prođe i nekako se tu očekivalo više od aktuelne vlade. Eto, vidjet ćemo šta čeka nas u budućnosti. Ono što je dobro, što mislim da naše rukovodstvo je uspevalo da ipak i tu ostane pribrano i da, eto, naše ruke ostanu raširene crnogorskom narodu ili našem narodu koji dole živi u Crnoj Gori, zato što mi bližih od jednih drugih nemamo. I eto, možete po Beogradu vidjeti često te natpise i po autoputima da Srbije i Crna Gora su, Crna Gora i Srbija jedna familija i Srbija i Crna Gora dva oka u glavi. Ja duboko verujem u to i ja mislim da će i ovo vreme nekako da prođe i da će Crna Gora, crnogorski narod i srpski narod koji dole živi ili srpski narod koji živi na teritoriji Crne Gore, apsolutno tu nek svako to doživi kako god hoće, da ćemo ipak živjeti u miru, da ćemo biti jedni drugim osnovac, a da će neke buduće vlade Crne Gore, priča se sad o rekonstrukciji, možda i o nekim novim izborima, da će prosto imati jedan drugačiji stav prema našem narodu, a obaveza Srbije jeste da vodi računa o svim svojim građanima, o svom narodu gde god on živao. I mi smo konačno to počeli da radimo, i ako to svi ozbiljni narodi i druge države rade od kad je sveti vek, a to što smo se mi toga setili tek posljednjih par godina, to pokazuje koliko smo negde zaboravili koja je uloga matice, a Srbija jeste matica svog našeg naroda bez obzira u kom delu sveta živa, naročito našem narodu u regionu. Antisrpska politika se vodi u Hrvatskoj. Slično, recimo, gledali smo skoro fotografije Đukanovića i Milanovića. Isti je recept, pogotovo kad dođe vreme pred izbore. Glavni je njima adut napad na Srbiju. A dobro, tu u Hrvatskoj je to već opšte poznato. Tamo je oni su uvek ujedine oko antisrpstva i oko napada na Srbiju. Oko svih drugih stvari su razjedinjeniji nego mi. Tamo se Split i Zagreb više se mrze nego ne znam u svetu sada koji sukob da nekoga ne bude da sam imao neki razlog što sam nekoga spomenuo. Sada, kako su se približili Crnogorci i Hrvati, to ne znam. Kako su oni našli taj svoj zajednički interes, ne znam koji im je zajednički interes. I ono što je važno, da bi nešto drugo tebe da apostrofiram, a to je da Srbija treba da nastavi politiku koju vodi poslednjih godina. Srbija treba da bude ne destabilizujući, nego stabilizujući faktor regiona. Srbija treba da otvara svoja vrata. Srbija treba da nastavi da se zalaže za, recimo, projekat koji se zove Otvoreni Balkan ili mali Schengen nekada. Srbija treba da bude ta koja će pomaži svom narodu i koja će pomaži svojim komšijama. Srbija treba da učestvuje u zajedničkim projektima i sa Crnogorcima, i sa Bošnjacima, i sa Hrvatima. Srbija treba da pokaže da se ne boji konkurencije i Srbija treba da pokaže da je zemlja koja duboko veruje da ekspanzija u kojoj se nalazimo i ekonomska i geopolitička i svaka druga je nešto što se neće zaustaviti sada i nije slučajno. To sada što neko drugi to doživljava kao ugrožavanje sebe, to je sad da posebno analizuje. Znate, kad ste vi zadovoljni sobom, kada ste zadovoljni kako se vi osjećate, šta radite i čime se bavite, onda nemate nijedan razlog nekoga da mrzite ili da se osjećate ugroženim
od bilo koga. Ja mislim da je ova politika koju mi danas vodimo ispravna i da i na te provokacije treba da ih propustimo i da pokažemo da smo mi tu, da pokušamo da uradimo neke dobre stvari na ovim prostorima, da su to naše komšije, da mi treba zajedno da živimo i da treba da pokušamo jednim drugima da pomognemo tamo gde možemo pomognemo, a da za sukobe i nemire tu uvijek ima prostora. I to je još jedna stvar koja mislim da je karakteristika vlasti, mogu slobodno kažem, Aleksandra Vučića, jer on je personifikacija ove vlasti posljednjih 10 godina i kažem prvi ideolog nove srpske politike i negde tvorac ove ovakve savremene Srbije, a to je da ćemo uvek sve da učinimo da ne uđemo u bilo koju vrstu sukoba, jer sukob je nešto što ne donosi nikome dobro. I ozbiljan čovek, a onda je normalno i ozbiljan narod, vodi računa da ako treba i 3 puta izmeri pre nego što će nešto da preseče, da izbegne sukob po svaku cenu, dok bukvalno ne bude bio pritren za zid. Ali ukoliko nas neko uvuče u neki sukob, neće Srbija više tako lako ni izlaziti iz sukoba kako je ranije izlazila. I to isto svi moraju da znaju. Tako da, mislim da je najbolje za sve nas ovde da pokušamo da pređemo preko nekih teških perioda, naročito 90. godina, da budemo svesni da rat nikome nije dobro doneo, da je bilo zločina sa svih strana, da ne moramo da se volimo, ali možemo da se poštujemo, da možemo nađemo naš međusobni interes, da ako su mogli Francuzi, Britanci ili Englezi da posle toliko krvavih decenija i vekova ratovanja nađu zajednički interes, ako su mogli Nemci i Francuzi, ako su mogli svi oni međusobno da nađu neku svoju sreću u toj formi koja se zvala Evropska unija, koja sigurno ima mnogo nekih svojih anomalija i loših stvari, ali ima jednu dobru stvar, a to je da su se svi ekonomski digli, da je kvalitet života zemalja u Evropskoj uniji posljednjih 30-40 godina daleko porastao, da ljudi bolje žive, da su uprostili neke stvari. Ajmo onda na postulatima na koji je napravljena ta Evropska unija, da pokušamo i mi ovde međusobno da rešimo neke naše stare probleme i da počnemo da živimo kao sam normalan svet. Ja mislim da je to jedna prava ispravna politika, pritom nikada nijednog trenutka ne zaboravljajući ko smo, šta smo, ne bežati od svog identiteta i od svoje kulturne baštine, od svog jezika, pomagati naš narod, voleti svoje, ali ne mrzeti druge. Bure Baruta je i Bosna i Hercegovina. Vidjeli smo, otišao je Incko, visoki predstavnik, kako ga god zovu, došao je Nemac Kristijan Schmidt, šta to očekivati? I to nije dobro početak. Bosna i Hercegovina, znate šta, Srbija je jedna od potpisnika i garanta Dejtonskog sporazuma. Srbija nikad nije dovela Dejtonski sporazum u pitanje, iako su ga svi drugi dovodili na ovaj ili onaj način. Šta kažem na ovaj ili onaj način? Pod Republike Srpske Dodika koji otvoreno kaže da on to ne funkcioniše i da Republika Srpska treba da se ocepi i da se pripoji Srbiji. Do ovih drugih koji kažu ne treba nikada, Bosna ne treba da ostane jedinstvena, ali ne po pravilima koje su potpisane u Dejtonu, nego bi da menjaju unutrašnje uređenje koje su u Dejtonu potpisala sva tri naroda. Činjenica je da Bosna i Hercegovina je država koja ne funkcioniše. To je činjenica. Činjenica je da tamo njihovi međusobni odnosi variraju stalno, ali praktično nikada za svih ovih od 25 godina koliko je prošlo od završetka rata nisu bili normalni. Činjenica je da je to jedan protektorat koji ne može da funkcioniše bez stranog faktora, a i činjenica je da je strani faktor, evo sada imamo ovog visokog predstavnika novog, ali stari Incko koji je bio sve, samo nije bio pravedan i pravičan prema svima. I onda dolazite u situaciju da tamo narodi koji su prošli jedan težak period, znate, ta Bosna je zalivena krvlju sa svih strana, umjesto da pokušaju svoje odnose da relaksiraju i da na nekoj potpuno drugim osnovama grade svoju budućnost, oni danas imaju situaciju da ih stalno neko vraća u te 90, da ih stalno neko vraća u te krvave ratove i da neko ne želi prosto da izađe i da im dozvoli da krenu da žive jedan normalan život. E sada, tu je sad pitanje čiji je to interes, kao to bure baruta, rekli ste Bosna, bure baruta je Balkan već decenijama i vekovima, kome je to u interesu da Balkan drži stalno u tom jednom neizvesnom stanju u kojem se kaže ali tu sutra može se zarati. A zašto ovde može pre da se zarati nego recimo negde u zapadnom svetu ili zapadnoj Evropi? E to je ono što je naš zadatak i ja tu zaista verujem da će na kraju krajeva svi narodi na ovim prostorima, i Bošnjaci, i Hrvati, i Albanci, svi, shvatiti da mi ne treba više da budemo igračka ni u čim rukama, nego da treba da pokušamo da
budemo sami kreatori naše sudbine, naše sreće, naše budućnosti i da ukoliko budemo čekali da nas oni izmire i pomire, da nas nikad neće pomiriti, zato što to njima nije u interesu. Neću ošte sada da imenujem koga. Nije imperialističkim silama, velikim stranim silama, nikada nije bilo u interesu da ovde bude mirno. Zašto? Pa zato što im je odgovaralo da se ovde mali narodi stalno među sobom glođu i da bude stalno jedna nesigurna situacija. I da je ekonomski jaka Srbija. Pa ekonomski jaka, njima bi smetala ekonomski jaka bilo koja zemlja koja bi iskočila van proseka. Zašto im je najčešće smetala jaka ekonomski i vojno Srbija? Zato što je kroz istoriju uvek Srbija bila ta koja kad su puštali i iskakali iznad proseka, kao što se i sada dešava. I budite sigurni da Srbija nije iskočila iznad proseka, oni nas ne bi ni dirali. Oni prosto ne bi imali zaista problem sa... Nego je bilo super, tu smo mi, malo nas bacaju jedni na druge. Srbija je po prvi put u svojoj modernoj istoriji došla u situaciju da može da se meri ekonomski sa teritorijama s kojima nikad nije mogla se meri. Hrvatska, ok, država Hrvatska postoji 20 i neku godinu, ali pre toga teritorija Hrvatske u Austro-Ugojskoj, u Kraljevini Srbije, Hrvata i Slovenaca, u Kraljevini Jugoslavije takođe, uvek je bila teritorija koja je daleko više ekonomski bila razvijena nego recimo Srbije ili Jug Srbije. To se danas menja. Mi danas, evo, po podacima koji postoji, imamo veliku šansu da do kraja godine po bruto društvenom proizvodu praktično sustignemo Hrvatsku. U ovim drugim zemljama u regionu, da ne govorim, Crnoj Gori, Bosni, Makedoniji, njih smo davno prošli. E, to su stvari koje su istorijski, to su stvari koje pale lampicu kod nekih velikih sila, a sa druge strane, znate kako, oni imaju pravo da se bore za sebe, za bolji život svog naroda, a mi ovde na to nemamo pravo. Mislim da je to vreme prošlo, oni imaju pravo da se ponose svojom istorijom, da slave svoje istorijske ličnosti, svoje, da se bave svojom kulturno-istorijskom baštinom, a Srbima to nije dozvoljeno. E pa, mislim da su to stvari koje su se promenile. Ne umanjujući poštovanje prema bilo kome, počinjemo da poštujemo sebe daleko više nego što je to ranije bio slučaj i počinjemo da se bavimo svojom istorijom na način na koji nam je nekada bilo zabranjeno. Zašto smo to nekad sebi dozvoljavali, to je sad neka posebna tema. Ono što je važno da danas Srbija pokušava da se bavi svojom istorijom, da se bavi svojom kulturom, da misli o svojoj budućnosti. Onaj koji se ne bavi svojom prošlošću, taj ne može da negde definiše i da kreira ni svoju budućnost. I da se bavimo svojim narodom gde god on živao i da budemo prava zaista matica, kao što sam rekao, srpskog naroda. I to je ono što ja mislim što Vučić izdaje u odnosu na ostale. Da on je, predsjednika Srbije smo imali pre njega. Ali mislim da predstavnika srpskog naroda i predsjednika srpskog naroda, ne samo građana Srbije, da to nismo imali pre njega i to je ono što ga izdvaja u odnosu na njegove prethodnike. Mislim da će sa nevremenske distance, kada bude prošla neki par godina, par desetina godina, njegov legat i zaostavština se drugačije gledati upravo ovo što sam rekao. Mislim da je on zaista utemeljivač i tvorac jedne savremene Srbije, prvi ideolog moderne i nove srpske politike i predsednik i predstavnik celokupnog srpskog naroda i da će tako istorija gledati na njega. To, ekonomija, infrastruktura, veće plate, to je nešto što prati upravo ovo čemu sam ja govorio i na kraju krajeva je jedna daleko, daleko kvalitetnija geopolitička pozicija, mudrije postavljena, jer vi danas imate države i pojedince sa kojima Srbija i predsednik Srbije ima odnos kvalitetan, čak i ako se oko mnogih stvari ne slažemo. To ranije nije bio slučaj. Znači, jedno poštovanje koje danas postoji prema nama nije postojalo godinama unazad i zato ja sam duboko uveren da nas ipak, bez obzira na sve izazove koje su ispred nas, čekaju bolji i svetli dan i da će Srbija znati da u dekadi ispred nas se postavi kvalitetno i da ćemo negde doći u situaciju da Srbiju dovedemo na jednu zelenu granu, da više nikad neće moći se vratiti u nesrećne ratove 90-ih ili u nesrećne ekonomsku situaciju kako smo bili posle 2000-ih. Pa onako, to sam već rekao nekoliko puta, ponovit ću i kod vas, da zaista možemo za ovaj deo Evrope da budemo ono što je Nemačka za Evropsku uniju, da budemo lider, da budemo nosioc i da donesemo dobar i kvalitetan život ne samo našoj zemlji, nego i svim našim komšijama u regionu. Da li je lakše sa vidljivim neprijateljima ili sa nevidljivim poput COVID-19. I tu smo bili lider na početku kada je u pitanju bila nabavka vakcina. Pa to je malo, mi imamo ovde, da, hoćete kažete da mi smo prvi nabavili vakcine, išli jednom brzinu vakcinacije, sad imamo problem sa vakcinacijom. Pa to je malo kulturološka stvar na ovim prostorima, ne samo mi ima, ako obratite pažnju, čitav Balkan
je slabije vakcinisan. I to treba govoriti, treba razgovarati s ljudima. Vidite svakog dana da 99% onih danas koji teže obole, koji završe u bolnici i koji rizikuju život su upravo oni koji nisu vakcinisani. Ovaj COVID je neman i nikomu na kraju ne zna šta je kakav je sudbina tog COVID-a. Kažu mnogi da može da nestane u roku od par meseci, a kažu da može da traje godinama, da će stalno menjati formu i da će stalno mutirati kao što mutira. Ali ono što je sasvim sigurno, to je da ukoliko se vakcinišate, ćete smanjiti strahovito verovatnoću da, ne daj Bože, možete od njega da preminete i da budete u najtežem mogućem stanju. I to već pokazuje statistika. Znate, u svetu se do sada vakcinisalo nekoliko milijardi ljudi. Sad ne pričamo sada od par desetine ili par stotine ili par hiljada ljudi, pričamo nekoliko milijardi ljudi. I ovo čemu ja govorim, nisam ja to izmislio, se ne razumijem. Ja ne znam ni šta je u brufenu kad ga popijem, pravo da vam kažem, a ne šta je u onoj vakcini što ti ga stavi. Ali ukoliko prihvatamo današnju civilizaciju, koliko prihvatamo standarde u kojima živimo, onda, kako vam kažem, ili idemo u šumu pa se lečimo maslačkom i čuvarkućom stavljamo kad nas boli uvoj, ili pratimo civilizacijske neke vrednosti i neku u kojoj živimo i pokušavamo da tome odgovorimo. Mnoge bolesti, zahvaljujući vakcinima, su iskorenjene, nekada su, znati sami, počevši od boginja preko dečijih paraliza i mnogih drugih nemani. Da li će COVID da se nađe vakcina koja će potpuno da ga eliminiše, verovatno hoće, kad će to da bude, ne znam, ali ove vakcine danas koje postoje, one definitivno vam daju, štite vas od težih oboljenja i skoro niko ko je dobio vakcinu, 99% njih koji su je dobili i koji su čak dobili nakon toga COVID, nisu završili u bolnici i nisu završili kao teži slučaj. Ako to nije dovoljno, onda zaista ne znam šta je dovoljno. Ja mislim da je naš navod dovoljno pametan. Plaše ga ljudi, ali da je na kraju dovoljno pametan, će shvatiti da nam je to u ovim vremenima jedna garancija, pošto nemojmo da dozvolimo da se 90% Španaca vakciniše, 80% Nemaca, 85% Italijana, pa nisu oni baš toliko ludi. Vole oni sebe isto koliko mi volimo sebe. Nemojmo da dozvolimo da zbog neke neinformisanosti ili manipulacije da nas umire više nego što je to prosek u Evropi samo zato što nam je, eto, pročitali smo na internet neku informaciju. Ja zato uvek kažem, kad je bilo, ako sećate se ona vakcina, a ko zna čija vakcina dobra, ja kažem, ako Amerikanac da svom narodu vakcinu, ja ću da je primim. Ako je Rus da svojima, ja ću da je primim. Kinez ako da svojima, Kinez dao na desetine, znam, dao 800-900 miliona vakcina, sad kažem, a ko zna šta je unutra? Pa nije niko luda da svom narodu vakcinu koja je štetna. Tako da, taj sećate kad je bilo pitanje vakcina, tako i sada. Koliko je, ne znam, 2/3 sveta primilo vakcinu? Nemojmo ljudi da smo ludi, daj da se zaštite. Moraju bolje ljudi, što se kontradiktorne informacije na društvenim mrežama pojavljuju. A društvene mreže su društvene mreže, znate kako to je, one služe i za manipulaciju, na kraju krajeva veliko je pitanje da li društvene mreže i informisanje preko društvenih mreža ulazi sad u jednu fazu koja je potpuno destruktivna i gde na ozbiljan način može se manipulisati ljudi. Pa rekao je misli da koju reč porazborimo i oko vezano su u stvari za međustranički dijalog. Gde je opozicija napustio dijalog? Šta se tu zapravo dešava? Pa znate šta, ja sam još pre godinu i po dana kad se prvi put pojavili ti stranci na poziv jednog dela opozicije rekao da je to jedna bruka i sramota za nas, da međusobno nismo u stanju čak ni da razgovaramo. Nego da moramo da zovemo strance da bi oni bili medijatori da bi mi među sobom razgovarali. To je to tako prošlo, okej, oni su bili tu, nismo se baš mnogo uspeli da se dogovorimo, zahvaljujući njima, pa su ih onda opet zvali. Drugi put kad su ih zvali, upravo je deo opozicije koji je napustio razgovore rekao da su oni ti koji treba da postave uslove, da su oni jedinica mere slobode, demokratije, ispravnosti, pravičnosti i tako dalje. I da ukoliko ova vlast ovde želi dobro narodu, da će onda sa evroparlamentarcima da nađe način kako se izađe na izbore. I preko toga se prešlo, iako, kako vam kažem, to baš i nije u nekom duhu slobodarskom, da vam dolazi neko sa strane i da vam objašnjava da vi treba da uradite i ono što on sam nije uradio. Ali nema veze, evo, bili smo spremni na to. Onda su ti evroparlamentarci postavili taj neki svoj okvir, a onda ovi koji su ih zvali, koji su ih proglasili svecima, su rekli, a pa ne, pa oni su hohštapleri, ništa ne znaju. Da, taj sporazum ne prihvate. Čekajte ljudi, pa znate li vi tačno šta hoćete? Ja sam više puta ponavljao. Da li su idealni uslovi ovde? Ne, nisu nigde. Zašto? Zato što svaka vlast pokušava, naravno, da iskoristi mehanizme vlasti,
kao što svakoj opoziciji nikad neće biti dovoljno. Otiđite u bilo koju najrazvijeniju evropsku demokratiju i pitajte opoziciju da li ste zadovoljni, koliko ste prisutni u medijima i kako se vlast odnosi prema vama, niko vam neće reći da je zadovoljno. Ali ajmo da pokušamo da pričamo racionalno. Ja sam više puta rekao, dajte konkretnu stvar koje danas nema, a bilo je do 2018. Daj da ispunim. Kao što je ovaj, ovoga je bilo, danas ga nema, zato smo tad izlazili na izbore, sad nećemo. Nisu ni jednu stvar naveli. Onda sam rekao, nemojte 2018. Daj vratite na 2004. 7. 9. 12. 14. Kad su bile različite vlasti. Nema odgovora. Ja znam čega danas ima, nije ga bilo. Danas ima opozicionih medija koje nije bilo nikad. Dobro je da ih ima. Ali isto tako je dobro da se kaže da su oni opozicioni. Ne, oni sebe plasiraju javnost kao objektivni medije. Kažu nezavisni. Pa ko vas plaća ako ste nezavisni? Šta znači reč nezavistan? Neko mora da vas plaća. Znači sve ste samo niste nezavisni. Ali u redu je, opozicioni ste. Imate portale, imate televizije sa pokrivenošću koje su veće, malte ne, kao nacionalne frekvencije, koje su u kablu preko 50% ljudi gleda. Imate radio stanice, imate nedeljnike, svi nedeljnici su opozicije. Znači, nije tačno da nemate. Toga svega nije bilo do 2012. Pa je krenulo da raste. Kako to i Vučićevoj autokratskoj Srbiji se razvila opoziciona medijska scena kakva nije postojala u posljednjih 40 godina. Pa kako je to moguće? Znači, nešto tu baš nije tako. Da li, ja sam uvek apelovao, da li treba puštati svakoga na televiziju? Treba. Da li činjenica se pojavljujete mnogo na televiziji, to jest, da li je to garancija da će narod za vas da glasa? Ne, nisam siguran, zato što vi kada ste u medijima, kad govorite, onda mogu i da vas vide ko ste, šta ste i zašta se zalažete. Tako da... Mnogi me boje da se ne pojavljaju. Ja sam u to potpuno siguran. Zašto su oni sad napustili i napali najbrutalnije upravo one koje su do juče proglašavali svecima, tu Tanju Fajon, Bilčika i već ne znam koga, to je već pitanje za njih, ja se bojim, tu postoje neki drugi razlozi, što ne znači da mi, koji se bavimo našom zemljom, ne treba da radimo na poboljšavanju uslova, ne treba da čujemo i one koji drugačije misle, ne treba da pokušamo da nađemo zajednički jezik i sa ljudima koji su drugačijeg političkog opredeljenja, i što ne znači da ne treba da stalno radimo na demokratizaciji našeg društva. To ne znači. I nekako mi se čini da u tom pravcu ima jedan deo stranaka koji to prihvati. Ima jedan deo, čak i oni koji su takođe bili za strance i prihvatili su ovo što su oni predložili. Mislim da je tu aktuelna vlast zaista izašla i napravila u posljednjih godina mnogo, mnogo iskoraka i ustupaka. I nekako ja verujem da će sledeći izbori da budu zaista jedan praznik demokratije. Ja lično ne bi nikoga molio da izlazi na izbore. Vi možete da ne izlazite na izbore, to je na kraju krajeva i jedan vid političke borbe. Ja nekoga molim da on izađe na izbore, zato što i on će izaći kad bude procenio da može da pobedi, jer oni tako kažu. Znate šta, pa to neću da igram fudbal dok ne budem siguran da ću da te pobedim. Pa još i cenzus sad na 3%. Smanjena. Pa cenzus je na 3%. Smanjeno je, sad je po ovome, koliko sam shvatio, je i za manjine smanjeno sa 10.000 potpisa na 5.000 potpisa. Pa je na prošlim parlamentarnim izborima uvedeno da ne moraju da overavaju potpise notari, nego da mogu da se overava u opštinama. Pa je, kažem vam, evo sada na RTS-u se uvodi da mora da bude zastupljenost opozicionara, kakva nikad nije bila. Kako da vam kažem, kakva nikad nije bila. Dobijaju predstavnike u, koliko sam razumeo, u izbornim komisijama, iako nemaju predstavnike u parlamentu. Pa zašto ih nemate? Pa niste izašli na izbore. Pa jeste rekli pre te izbore da nema šta da razgovarate sa nelegalnoj i nelegitimnoj vlasti. Pa s kim razgovarate sada? Znate li, jeste rekli da ćete da to tretirate kao čin rušenja ustavno-pravnog poretka? Rušenje ustavno-pravnog poretka je jedno od najtežih krivičnih dela. Oni su to rekli. Znači, vlast koja se bude formirala nakon izbora 2020. tretirat ćemo kao čin rušenje ustavnog pravnog poretka. Pa s kim razgovarate? Pa evo, formirala se vlast. Znači, tu nema kraja. Opet ponavljam, to ne znači da ne treba da otvaramo i medije, da ne treba da otvaramo društvo, da treba civilizovano da razgovaramo. I ja sam se zaista trudio da svojim primjerom uvek pokažem da sam spreman da sednem sa svakim, da odem na svaki medij, da razgovaram sa bilo kim, ali isto tako ne mogu da pustim da neko manipuliše time. A mene više ni ne zovu opozicioni mediji. Ja sam rekao, doći ću svugde kad je uživo. Više im ne odgovara, zato što, kako vam kažem, nekada odlaskom upravo na te medije demistifikujete tu njihovu, kako oni vole da kažu, objektivnost i neutralnost. Sve ste samo, niste objektivni, neutralni, nemamo problem s tim, samo to recite. Vi imate svoju politiku, vaši poslodavci imaju svoju politiku, oni imaju svoje jasne razloge i vi nju branite. Ja ću doći da branim svoju politiku i to je legitimno.
A to, da li će sutra neki opozicionari ponovo da odustanu od izbora, pa to je njihovo pravo, neko odustanu. Tri mandata ste na čelu Novog Beograda bili. Očigledno, narod je zadovoljan bio sa vašom politikom i sa radom, rezultatima vašim, kao u ostalom u sportu, sve vreme kad ste bili najbolji vaterpolista sveta. Da li je moguće da vas vidimo na izborima, na gradskim izborima u Beogradu, na mesto gradonačelnika? Vi kad ste došli u Srpsku naprednu stranku, rekli ste da ste otvorili razgovor sa Vučićem, imali da ništa niste tražili, on je to i čak i par puta i rekao. Nisam teo da uđem u vladu, videli ste. Pa vidjet ćemo, postoji mogućnost. Da li ću ja biti kandidat za gradonačelnika ili neko drugi, relativno brzo ćemo znati. U svakom slučaju da ćemo postaviti za kandidata čoveka za kog procenimo da ima objektivno najveće šanse da to i postane. Ukoliko to budem ja, podneću veliku odgovornost i bit ću spreman da izađem pred građane sa jasnim programom. Ukoliko to ne budem ja, već se odlučim za nekog drugog, ja ću stati za te osobe. Isto, jednako kao da sam ja, jer smo procenili da on ima najveće šanse i da narod možda u njega ima najveće poverenje. Tako da, važno je da stanete iza određene politike. Sad, normalno da svaka stranka, nismo ni mi mazohisti, da ćemo izabrati one koji imaju najveće šanse, sigurno nećemo da biramo one koji imaju najmanje šanse, ali one koji su spremni da sprovode jednu kvalitetnu i dobru, u tom slučaju lokalnu politiku ili neku drugu politiku. Tako da, da li postoji šansa, postoji, da li smo još odlučili, nismo još. Kako taj sportski recept neki da prepišemo kada je politika u pitanju? Kažu kad bi bili kao u sportu... Pa zato što mi u sportu radimo isto koliko radi Amerikanac ili Francuz ili Britanac. U politici kada bi se tako isto postavili do duše, negde jeste objektivno teže, jer u sportu na terenu je jednak broj igrača, a vi ne možete da se merite sa zemljom koja ima 10 puta više stanovnika od vas, ili koja ima prirodna bogatstva ne znam koliko veće, ili koja čija ekonomija zahvaljujući upravo tome daleko jače, ili koja ima vojsku 100 puta jaču. To nije ravnopravno. Vi na sportskom terenu izađete 7 na 7, 10 na 10, 12 na 12, pa tu kom opaci, tom ubojci, što bi se reklo. U politici je to malo drugačije, ali da svakako možemo tim da bude dobar. Da budemo kvalitetniji i da bude, pa mi smo pokazali da u politici možemo pobeđujemo. Pa mi smo, što se tiče vakcinacije i svega u onom prvom periodu, pokazali da možemo budemo u samom svetskom vrhu. Mi smo pokazali da možemo, mi smo prošle godine u vreme COVID-a i sada mi smo u prve tri zemlje po rastu ekonomije na godišnjem nivou. Znači da možemo. Pokazali smo u mnogim oblastima da možemo. Mislim da možemo da pokažemo u politici, samo treba da ne treba da zaziremo ni od koga, već treba da verujemo u sebe kao što verujemo u sportu. Hvala na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Hvala vam. Poštovani gledalci, gost večerašnje emisije bio je Aleksandar Šapić, potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Laku noć, prijatno.